Na član 25. amandman je podneo narodni poslanik Milorad Mirčić.Da li neko želi reč? Izvolite. **Milorad Mirčić** Gospodine predsedavajući, ja ću se truditi da budem u temi da bih po drugi put pokušao da zaslužim vašu pohvalu, ali za mene je uspeh kad ste vi uključeni u rad i kad možete shvatiti ovu diskusiju. To je veliki uspeh. Nije samo uspeh da vi mene pohvalite. Ja razumem vašu pohvalu kao nešto što je pozitivno i takav i odlazim kući. Naime, uvek je interes poslodavca da sa što manje troškova angažuje kvalitetnu radnu snagu. I to je opšte poznato. Mi ovde imamo nešto što se zove iznajmljivanje radne snage preko agencije. Preko agencije gde u ovome članu kaže da poslodavac mora da da instrukcije, objasni suštinu posla, zaštiti na radu radnika, njegovo zdravlje, kao i one što su stalno zaposleni. Šta je intencija u Srbiji? I uopšte šta je intencija tamo gde je krupni kapital? Što manje zaposlenih i primljenih u stalni radni odnos. Kada je sezonski posao u pitanju, onda se to radi o poslovima koji su iz oblasti, najvećim delom iz oblasti građevinske operative, poljoprivrede i tako dalje i tako dalje. Ovde nema nigde, ali nigde nećete pročitati da shodno stručnoj spremi, kvalifikaciji mora biti isplaćena minimalna cena rada. To nema nigde. Znači, inženjeri, ekonomisti, pravnici koji su angažovani za odrađene sezonske poslove, oni će raditi onoliko koliko je to spreman da da poslodavac i koliko je spremna u stvari agencija da isplati. I nema nikakve nema zaštite prava radnika. Ako je svodi se na to da će zaštititi njegovu bezbednost i njegovo zdravlje dok je angažovan, pa nije valjda to vrhunac dostignuća intencije ove vlade da zaštiti zdravlje i bezbednost. Valjda se teži tome da se na pravičan način nadoknadi ono što radnik zna i ono što uradi. Znanje nema, ono što uradi procenjuje poslodavac. Kako mu isplaćuje agencija. Ja sam vam ponovo zahvalan, ali iskreno što ste dozvolili 30 sekundi duže da pričamo. To je veliki pomak za nas.